Dragi moj, ovo je Blago za dušu, a ja sam Blagović duša. Dobrodošli. Onog trenutka kada odlučiš da ti se nekom mnogo dopada, upadaš u jednu zamku. Imaš tendenciju da uradiš sve samo da bi tog nekog zadržala. I samim tim počinješ da ga gubiš, zato što ga pritiskaš i gušiš. Danas pričamo o tome. Kada se nama ljudima neko jako dopadne, kada odlučimo to, tad smo u najvećoj opasnosti da izgubimo sebe. Da izgubimo onu autentičnost koja može zapravo da privuče tu drugu osobu. I tada imamo tendenciju da damo sve što imamo odmah, samo da bismo eto nekoga zadržali. Jer pogrešno verujemo da je taj neko pravi za nas, a nemamo dovoljno informacija. Pogrešno mislimo da je taj neko tu da nas spasi od nas samih, da nas spasi od naših života, iz naših života. I tu zapravo ulazimo u problem. Dozvoljavamo da nas želja pojede. Sami sebi namećemo taj pritisak i gubimo sebe. Nema ništa opasnije i gore od toga kada počnemo da gazimo preko svojih granica, standarda, uverenja, kriterijuma da bismo nekoga zadržali. Tada zapravo postajemo najmanje privlačni. I zato danas hoću da pričamo o tome. Kada primetiš da ti se neko mnogo dopada, hoću da budeš najopreznija. Hoću da se vodiš tim zakonom reciprociteta. Šta znači zakon reciprociteta? Objasnit ću ti to na osnovu kamina i vatre. Ako staneš ispred kamina i hoćeš da te taj kamin ugreje, ti prvo moraš nešto da uradiš. Ti prvo moraš da, ne znam, iscepaš drva ili tako, pa da položiš ta drva u kamen, da zapališ vatru i tek onda da taj kamen greje. I neka ti ova analogija bude smjernica u zabavljanju. Ne pali se sama. Pusti da se potrudi oko tebe. Jer pazi, važnost koju daješ nekome direktno je proporcionalna interesovanju te osobe. Dakle, važnost koju daješ nekom momku mora da zavisi od nivoa njegovog interesovanja i truda oko tebe. Opet ću ti reći, ne pali se sama. Pusti, neka on uradi nešto. Pusti, neka se potrudi oko tebe da bi ga ti kasnije grejala. Šta ako mu ne treba toplota? Šta ako mu je već previše vruće? Šta ako ne želi to? Dakle, nemoj da trčiš pred rudu, nemoj da radiš sama neke stvari bez da si shvatila i saznala da li taj neko to želi. I nemoj da poklekneš pred tim pritiskom, odnosno da samoj sebi nametneš preveliki pritisak ukoliko ti se neko dopao, ukoliko si čak počela nešto sa nekim, da hoćeš što pre da ga zavežeš u nešto što se zove veza. To se prečesto dešava i sa muškarcima, ali malo više sa ženama. Počne nešto između dve mlade osobe i ona nabaci sebi preveliki pritisak, ja moram što pre da znam na čemu sam, moram što pre da budem s njim u vezi. U prevodu, fokusirala se na cilj, a ne uživa u putovanju. E, vidiš. Druga analogija koju hoću da ti dam jeste, ponašaj se kao da si kupila kartu za onaj veliki roller coaster. Znaš onaj veliki, kako da kažem, nije to tobogan, ali znaš onaj roller coaster što bi meni bilo muka kad bi se vozio time jer mi to ne odgovara, ali kapiraš što ću ti kažem. I sad pazi, tvoja veza, to jest tvoje zabavljanje sa tim muškarcem, jeste kao taj roller coaster. Uživaj u putovanju. Ne fokusiraš se ti kada počneš da se voziš njime, ne fokusiraš se, ali jedva čekam da stignem na kraj. Ne, nego uživaš u tom putovanju, ali si sve vreme šta vezana. I imaš one sigurnosne pojaseve. E, tako hoću da se ponašaš u vezi. Jer prepuštanje bez granica i bez kočnica jednako je samoubistvo. Kao što bi ti bilo jako loše, jako bi se loše provela i možda nastradala kad bi na taj roller coaster otišla bez sigurnosnih pojaseva, bez kočnica, bez granica, je li tako? Onda ne bi mogla da uživaš u vožnji. E, tako hoću da se ponašaš u toku tog zabavljanja. Dakle, uživaj ti u zabavljanju, bez obzira što nije izdefinisano, ali budi odgovorna za svoje srce, za svoje telo, za svoje emocije. Vežbaj onu našu samokontrolu o kojoj smo pričali. I nemoj da se pališ sama. Pusti, neka on uradi nešto da bi ga ti zagrejala. Dakle,
Sve vrijeme moraš da budeš i budna i svesna. Da shvatiš da postoji zakon reciprociteta, da shvatiš da možeš da uživaš u putovanju, da nisi fokusirana na vezu kao na cilj, ali da sve vrijeme treba da budeš zavezana i da se držiš na sigurno, dok ne saznaš kakve su njegove namere. A njegove namere ćeš mnogo bolje prokljuviti, provaliti, ukoliko ga pustiš da se trudi oko tebe i da vidiš koliko je zainteresovan. Dakle, važnost koju daješ muškarcu direktno je proporcionalna nivou njegovog interesovanja za tebe. Nadam se da ti ovaj video pomogao. Koliko jeste, napiši mi dole nešto u komentarima. Podeli ovaj video sa nekim kome ti želiš da objasniš možda ove stvari. I hvala ti što si ovdje. Vidimo se.